naselja radim do. Ovde nisam skoro bio. Naselje sa najinteresantnijim nazivima ulica. Evo ga Jasmin. Ajmo da vidimo. Tražimo Dragana. Kuća mu je izgorela. Nisam na dobro putu. Ajmo tu. Ali kao Pariš čoveče, ne može čovek da se snađe. Tu je negde Ruzmarina. Gladiola. Evo je Ruzmarina. Gore da vidimo.